Znači, ćao, drugarčki. Danas ću pravim bit. Neću da zvučim kako se pravi, jer što bi vas učio. Ali svakako ću napravim bit. Imam neku melodiju što sam već napravio. Malo prego napravim. Mislim da ću da ubacim i kako pravim tu melodiju, ako se sačuvalo uopšte. U principu fora je da otvoriš gde ćeš Addictive Keys i ovaj Prepared Horror, to je sve što mene interesuje ovog trenutka. Ovde već imam, znači, skopiram ovu melodiju. Ovde ću da uzmem Stamp, Aeolian, i onda iz Fizz razvukovanje kraja, bre. I sad imam ovo, u taj sampler nema ništa, znači, za vas koji ne znate, jer ja ovo obično pravim za ljudi koji ne znam. Znači, melodija je ovakva neka. Mora da go izmrčka, nije mi... Koje li sam ja ovdje uradio? Imamo obavezno pušenje, znači kad si bolestan, pušenje, LD Violet, najjača cigara. Znam da je ovo F nepravilno, ali meni mi je pravilno. Nevidno, nije neka melodija, ali daj da vidimo. Znači, pattern broj 1, evo ga. Prelazimo na drugo. Ova je baš pederski onako. Jebem da ga, sad će vidimo. Na svaka dva. Počet ću sa ovo licku. Desi. Ovo je kratko, valjda. Jeste kratačko. Stavit ćemo odavde ćemo da stavimo. Pa ovako. Jedan klep na kec. Može. Kick, obavezno. Ovaj, bre. Pa daj, ajde ovako. Ne. Dobro. Smerc jedno da mu nađemo. Evo ga. Ovo mi je lepo. Čig iznaređamo. Da bi mogli da bijem svi zajedno. Treba nam 800 smica jedna. Da, čekaj da ga sredim. Znači ovo je 800 smica, ona je ozbiljan igrač. Što se sređivanja tiče, koje je ovo D. Znači D. Tak, pojačam. Ovo ostalo. Hold pojačam do kraja, tak, i sve ostalo smanjimo. X, bre.
Lepe se guzice, to mi treba bre. Čekaj bre, što mi je meni be u F-ovo be, jao be, pa vidim ja nešto je nevaljašno. Ajde da vidimo koje sam ja ovdje. I jebem li ga koje nam još treba. Znači, kašnjenje na maks. Toliko. Prvio bi ga još, mrčkao bi ga, ali nemam vreme, kasnim se već. Tako da, peace, maco.